svi koji ole prate neke događaje u Srbiji vide da maltene u dve trećine gradova, opština, sela u Srbiji ima velikih problema. Mnogi su uveli restriktivne mere, zabranili pranje automobila, zalivanje i rigorozne su i novčane kazne za tako nešto. Mi ovde to ne radimo. Znači, što se tiče grada, ima dovoljno vode, uredno je vodosnabdevanje. Ako su u pitanju sela, možemo da kažemo da je situacija zadovoljavajuća. Ne, odlična, ali zadovoljavajuća. To kažem zato što od 23 sela koje su u našem sistemu, uglavnom većina ima uredno vodosnabdevanje. Ali imamo problema, tipa selo Nišor, Staničenje, viši delovi sela Gnjilan. Imali smo problema u selu Malicu, pa smo to prevazišli. Selo Petrovac, znači 5-6 sela, ima problema, naročito u ono vreme kada se krene sa zalivanjem, znači u popodnevnim časovima, i onda izvesno vreme ili imaju slab pritisak ili negde čak najviši delovi ostanu potpuno bez vode. To su problemi koje pokušavamo da ublažimo, negde ulaženju vode iz grada, cisterne i sve ostalo, ali kažem, mi ne apelujemo na stanovništvo, štedite, nemojte da perete automobile. Budite samo u svemu tome umereni. Znači, ne morate 12 sati da zalivate jednu baštu, dovoljno je sat, dva. Pa će imati vode za sve. Ono što bih istakao kao jedan veliki problem, nažalost, u selu Malevica u Budovskom već otkrili, bukvalno da kažem, krađu vode. Nekoliko divljih priključaka. To su ljudi koji su bukvalno praznili rezervoar ovog sela. Zato smo imali tamo problem. Zato što ti ljudi ne plaćaju vodu i onda dan i noć teče voda i onda ostale svoje komšije, sugrađane bez vode. Mogu samo da najavim da ćemo imati rigorozne kontrole kada je u pitanju krađa vode, jer je to stvarno ponašanje u ovom trenutku ne prihvatio. Prizna krivicu, prihvati ono fakturisanje unazad za krađu vode, može da se napravi i van sudsko poravnanje. Ukoliko neko neće, naravno ide sudskim putem, ide tužbe, ide prijava, pa neka sud o tome odluči.